E, drugarice, e, šta ćeš za večeras? Mislim da obučeš. Ja sam planirala onu sivu haljinu, znaš. Ali sam se dvoumila sam se. Rekao, ako nećeš ti oblačiti ovo što si nedavno kupila, ja bih je obukla. Da. Pa znam da tebi lepše stoji, ali ipak ja, znaš situaciju, znaš da me ljudi gledaju, da me posmatraju, da večito moram da izgledam glamurozno kao što izgledam, ako si primetila, da, drugarice. Da. Molim te, drugarice, mani se knjige, idem u grad večeras. Prestani da razmišljaš o predmetima za školu. Prestani. Nama je sada... Ne, drugarice. Nama je sada preokupacija, izlazak i gledanje u nas. Svi će nas gledati, drugarice. Nema tamo predmeta za školu. Nema. Moramo biti glavne kao i uvek. Kao i uvek. Prva ja šetam, ulazim, ti ideš iza mene, drugarice. Iza mene. Da. Obući ću one tvoje cipelice, onu bundu činčilu. Ma, imaš i onu jaknu od što si prošli put nosila. Da. Ne, drugarice, nisam... Ne. Moram i ja nositi. Da. Važi, drugarice, kupim te kolima. Reci majici da nam nešto spremi da se jede, ja zaista nemam kada da stignem. Nemam kada da stignem da jedem, da se spremim, da dok se obučem, dok operem kljove, dok se našminkam. Dobro, šminkat ću sliku tebe, mada ću ovdje potrošiti trunčicu ću potrošiti šminke ovdje kući kod mene, pa ću doći kod tebe da se našminkam sa tvojom šminkom. Da, a ona mi bolje više se nanosi, da, bolje mi je nekako, jeste, da. Da, poneću ja par haljinica, da, poneću, ništa se ne sveke, poneću, ako sam rekla da ću poneću. Spremi mi tamo sve i obavezno da kupiš nešto da se, neku cugu, nešto da se popije, jer mi ne možemo ići tako u grad, obične, ne može, jebem u miša, ne može. Ajde, drugarice, drži se plana, ostavi se knjige, idemo večeras u grad da lumpujemo. Idemo da lumpujemo, da budemo gladni, da skačemo po separejima, da pijemo. Da. Jeste, drugarice, ja sam iskompleksirana i ja to priznajem. Tačnije, ti si iskompleksirana, a ja sam pokupila tebe. Da. Samo se ti drži mene i daleko ćeš da doguraš, drugarice. Daleko. Nemoj da mu odgovaraš na pozive, jer nas danas vozi jako ugledan gospodin. Rekla sam mu da nemaš dečka, da si slobodna, kako bi se ožicale za prevoz. A šta ti misliš da sam ja za basanje, drugarice, naš kakav džip vozi? Ima svi da se okreću. Jeste, imao je zapamljen, ja sam rekla ne želim da zamagljena stakla budu, želim da se vidi ko je u kolima, da se vidi jednostavno da ja izlazim ko premijerka, da. Ja sedim napred, ti sediš nazad. Tačnije, premijeri sede nazad. Ja sedim nazad, ti sediš napred, da. Jako ti to sa leve strane. Ajde, ljubiti drugarice, ponesi pare, ja stvarno nisam stigla da podignem. A koliko je sati? Pa nema veze što je 2 popodne, drugarice, dok ja sad obavim to sve što imam, znaš mene, neću stići da podignem pare, ti to lepo sve tamo reguliši, pa da idemo. Ajde, potrošila sam puno fiksnog, znaš da ne plaćam ja. Ajde, ljubim te, ajde, čao! Ej, Milutine, potvrdila sam sada, rekla sam da je slobodna, da. Može onda je muva, može da je muva, da, slobodna je ona. Ma nema ona nikog, ona tako se predstavlja da ima, nema. 2-3 čašice i tvoje. Da, vaši. Ajde, ne zaboravi da nas pokupiš onim autom što si pričao. Mislao screenshot. Da. Ajde, prepoznaćeš me u kreaciji novoj, specijalno ću kupiti. Naravno, uvek sam bila glamurozna, da. Ajde, jao je laskača. Ajde, vidimo se, čao. Kad ja nešto organizujem, to mora da bude po mom. Ako nije po mom, onda je bez mene. Poštujte sebe, pa će vas poštovati i drugi. Ja, ostaje mi ovaj karmin. Gdje što ovo šminka ne valja?